Evo, nadam se da ste uživali uz muzičku numeru. Kao što znate, Svetski dan Roma obeležen je 8. aprila. Međutim, zbog uskršnjih praznika, proslava tog dana pomerena je nešto kasnije. Svetski dan Roma inače se obeležava da bi se proslavila romska kultura i ukazalo se na probleme s kojima se Romi suočavaju. Grad Valjevo poslednjih godina dosta je uložio napora za stvaranje jednakih uslova za obrazovanje, zdravstvo, zapošljavanje i stanovanje oko 2.500 do 3.000 Roma. Koliko ih živi u Valjevu prema nezvaničnim podacima koji eto variraju zbog njihovih migracija. Nešto više o njihovom položaju i tome šta je učinjeno govorimo sa gostom Radom Rstićem. Dobro jutro i dobro nam došli, predsjednikom Saveta za integracije socijalne politike grada Valjeva. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evo, jeste možda, a i nije sa zakašnjenjem, jeste Svetski dan Roma bio 8. aprila, danas je eto 13. april, zbog Uskrsa grad je nešto kasnije obeležio, juče je zapravo bila svečana akademija u Centru za kulturu, je li tako? Pa ajte, pre nego što dođemo do tog svečanog dela, da kažemo šta je to grad do sada uradio za Rome, a zaista dosta se radi na tome poslednjih godina. Da. To je jedan način iskazivanja poštovanja i toga da su ravnopravni članovi zajednice, ali šta je to konkretno što je urađeno, evo, pominjete i dekadu Roma, šta je to što je urađeno u proteklim godinama? A nije dovoljno samo pričati o tome i obeležiti taj svetski dan i posle toga da se ništa ne dešava. Znači, grad Valjevo zaista svih ovih godina se trudi da unapredi njihov položaj u našem gradu i samim tim je i gradonačelnik obrazovao i komisiju koja prati i dekadu Roma, kao i Savet za socijalnu politiku koji takođe jednim delom prati ono što se dešava u romskoj populaciji. Koja ne pohađaju osnovno obrazovanje, kako je to nekad znalo da bude? Pa osnovno obrazovanje je obavezno. Znam, ali ranijih godina bilo je, da kažemo da nema više kartonskih naselja u gradu, samim tim nema ni dece koja nisu upisana uopšte u knjigu rođenih, je li tako? Prema podacima nema, možda uvek ima, ali mi ne raspoložimo takvim podacima. Ali kada je u pitanju redovno pohađanje škole, na polju zdravstva se nešto malo više dešava. Da, na polju zdravstva imamo zdravstvenu medijatorku u Domu zdravlja, koja je tamo zaposlena kroz mobilni tim. Isto je to se rodilo iz nekog projekta, je li tako, i zaživelo, i koja pruža dosta pomoći romskoj nacionalnoj manjini kada je u pitanju ostvarivanje njihovih i zdravstvenih usluga i prava i mnogi nisu imali ni zdravstvenu knjižicu i tako dalje. Tu je zaista napravljen neki napredak. Ono gde nije napravljen dovoljan napredak, to je zapošljavanje. I privatnici, recimo, hoće li da zapošljavaju Rome? Koji su to konkretnije malo koraj, neki način da pomogne da kaže ovo je osoba u okviru tog lokalnog plana koja će da konkretno razmatra za Peru Petrovića mogućnosti zaposlenja. Grad Valjevo mora romske nacionalne manjine, nego i drugih naših sugrađana koji su primaoci novčane socijalne pomoći. Naravno, naravno. To je vrlo važno. Zašto? Jutro smo koncentrisani na Rome zbog Svetskog dana Roma. Tako je, ali ne treba zaboraviti ni ostale. Znači, njih treba angažiti na javne radove, jer to je dupla ušteda. Kad ih angažuješ na javne radove, onda prestaju da primaju novčanu pomoć u tom trenutku i pravimo neku uštedu, a sa druge strane i oni se osete malo korisnim za ovo društvo, da su oni tako radno sposobni, jer neko ko prima godinama socijalnu pomoć, on se prosto navikne na to i postane profesionalni primalac i on izgubi radne navike. Izgubi želju za nečem više. Stanovanje je takođe jedna bolna tačka. Za sada ih Roma ima u 5-6 naselja, je li tako? Romi u Valjevu žive u 6 naselja. Znači, žive u Gornjoj Grabovici, u Balački, u Dupljaju, Bajir, Sedlari i Kotešica. To su onako, ali... Ipak su odgovornost grada. Oni... Vidite, oni su odgovorni sami za sebe. Grad Valjevo nema nadležnosti nad tom zgradom. Grad Valjevo se bavi svojom imovinom. Pa nadležnost ima kao socijalnim slučajima u tom smislu. Apsolutno. Ima njih koji su bespravno useljeni, koriste i neke objekte koji su i vlasništvo grada Valjeva. U manjem obimu. U manjem obimu i prosto to je tako prećutno. Ali to pitanje zaista otvara se veliko pitanje.
To stoji već duži niz godina, dakle, stalno se nešto govori, pomera u stranu. To je jako teško. Postoje li neki od tih projekata? Jedna zgrada ne košta baš milione. Mislim, može da se napravi jedna, možda socijalna zgrada. Tako je. Nekim dijelom možda i grada učestvuje. Nije baš da smo bez para skroz. Upravo sam na to mislio kada sam pričao o ovom četvrtom stubu. I kada sam pričao, znači, svaki grantovi, kad su u pitanju rešavanja stanovanja Roma, podrazumevaju učešće grada. Podrazumevaju za neku izgradnju zgrade. Pa vidite, imamo, naravno da planiramo. Podrazumevaju učešće grada. Učešće grada u takvom jednom projektu jeste lokacija, projekat, dozvole, priključci, a to će biti učešće grada. Naravno da mi o tome razmišljamo, ali tu bez pomoći evropskih fondova jako teško, ali oni su dostupni. Evropski fondovi se otvaraju i oni jako puno novca izdvajaju za rešavanje.